samo najbolja muzika. Radio Pink Pink. Danas se u svetu obeležava dan moći smeha, odnosno koliko je osmeh moćan. I sad, jeste da kažu kako lepa reč i gvozdena vrata otvara, ali mislim da osmeh otvara sva vrata. Mi smo se malo pozabavili našim poznatim ličnostima po pitanju osmeha, zapravo zanimalo nas je koliko je moćan njihov osmeh. Pa ajde da čujemo, recimo kako se smeje Adil. Sjajno, a Brena? A Ceca? Ali mislim da se i Ekrem Jevrić mnogo zanimljivo smeje. Da. Ekrema kad vidim na TV-u kako se smeje, ja moram da počnem. Ajde čujemo i JK. Ali ovo bilo ljutito. Mora da je Ceca nešto naljutila. A ćerka Vesne Zmijanac, Nikolija? Slatko. A recimo, ajde čujemo još jednom Brenu. Dobro, i ja mislim da je ipak najmoćniji smeh. Smeh Suzane Mančić. Suzi je legenda. Osmeh je tako moćna stvar. Samo najbolja